Hvala ti, Majo. A više od 13.000 malih preduzeća osnovano je u proteklih godinu dana u 11 regiona. Pokazuje nam to da Srbija ima potencijal za razvoj preduzetništva, a građani da su zainteresovani i da imaju svest o preduzetništvu veću nego što je to bilo pre nekoliko godina. Kako ljude ohrabriti, kako im predstaviti neke ideje za biznis, o tome jutros govorimo sa Jelenom Bulatović, izvršnom direktorkom Srpske asocijacije menadžera, Zoranom Martinovićem, direktorom Nacionalne službe za zapošljavanje i Dejanom Ranđićem, takođe iz Asocijacije menadžera Srbije. Svi ste deo projekta Druga šansa, odnosno šansa za novi početak koji je ove godine predstavljen kroz radionicu 11 gradova. Sad, kako vam je to izgledalo? Bili ste dakle u 11 gradova, a kako uopšte izgleda ta energija koju ljudi pokazuju? Jesu li zainteresovani, nisu zainteresovani, Jelena? Jeste. Kao što ste rekli, mi smo bili u 11 gradova, zapravo pokrili smo 11 regiona u Srbiji, organizovali smo... Kako ste odabrali te gradove, izvinite, u kojem ste bili? Pa zapravo mi smo sarađivali sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa Ministarstvom privrede i sa privrednim komorama i gledali smo gde je to gde postoji zapravo najveći broj nezaposlenih, kao i gde se planiraju da se dese restrukturiranja u državnim preduzećima kada će radnici odlaziti iz tog procesa sa nekim otpremninama, jer to je bio i cilj projekta, šansa za novi početak, da njima pokažemo da je moguće sa nekim iznosom otpremninama sa svojim znanjem i iskustvom da pokrenu sopstveni biznis. Tako da smo mi zapravo predstavljali te preduzetničke ideje u tih 11 gradova. Energija je bila fantastična, ovaj čitav projekat je naravno podržao i USAID, ali smo imali najviše partnera i najveću podršku smo imali od lokalnih partnera na terenu. Preko 4.000 posetilaca je posetilo ove sajmove i mi se zaista nadamo da od toga šta su čuli tamo, ali od ovih svih inicijativa koji su bili od Nacionalne službe za zapošljavanje i od drugih partnera u godini preduzetništva, da je to inspirisalo ovih 13.000 preduzetnika da razmišljaju o sopstvenom biznisu. Gospodine Martinoviću, kako Nacionalna služba za zapošljavanje učestvuje u ovom projektu? Mi smo zaista uspostavili jedno kvalitetno partnerstvo i sarađivali smo tokom trajanja ovog projekta tako što smo selektovali sva lica sa naše evidencije, animirali poslodavce iz tih regiona, iz tih gradova. Naravno da smo utvrdili listu gradova i regiona u kojima se najviše pojavljuju viškovi zaposlenih, imajući u vidu da mi vodimo mesečnu statistiku o broju viškova koji dolaze iz preduzeća u restrukturiranju, ali i drugih viškova iz svih drugih privrednih subjekata i u ovom trenutku imamo oko 53.000 lica na našoj evidenciji koji imaju takav status i evo Jelena je pomenula da je oko 4.000 lica učestvovalo samo na ovim sajmovima preduzetništva, od toga je polovina zapravo iz kategorije viškova i to je ono što smo ovu kategoriju i u akcionom planu zapošljavanja za 2016. godinu, a i u 2017. godini prepoznali kao teže zapošljivu kategoriju, ali kao kategoriju čiji se potencijali svakako mogu iskoristiti za promociju preduzetništva i ono što je dobro da ljudi koji ostaju bez posla, neki dobijaju značajna sredstva za otpremnine, da ih ne potroše jednokratno, nego da im damo ideje i da udružimo sredstva i sa onim što nacionalna služba daje, da oni započnu sopstveni biznis i da na taj način zapravo stvore šansu za novi početak, kao što i ovaj projekat to govori. Taj kapital koji ljudi imaju ne dobije se samo novcima od otpremnina. Evo sad vidimo, izgrađuju se novi putevi, drastično raste cena zemljišta pored njih i za to se dobije novac. Vi ste predstavili oko 200 preduzetničkih ideja, ali tako, tokom prošle godine. Za koje je bilo najveće interesovanje? Kako da taj novac ne bude uludo potrošen? Pa, to je dosta zavisilo i od regiona do regiona. Naime, različita interesovanja smo videli kod ljudi u Subotici ili u Somboru u odnosu na one u Novom Pazaru ili Leskovcu. Ono što, moram da kažem, pored toga što ću reći za vrste inicijativa, ono što nam je jako važno to je da iako smo krenuli sa ovom ajde da kažemo, ciljnom grupom ljudi koji će možda ostati u narednom periodu bez posla, vrlo brzo, već nakon drugog, trećeg sajma, drugog, trećeg regiona smo videli da postoji veliko interesovanje onih koji nisu u toj ciljnoj grupi, pre svega mislim na mlade ljude, tako da, evo, poslednji sajam koji smo imali u Novom Pazaru, mislim da je bilo više od 50% nekih ljudi koji imaju 20 i kusur godine koji se interesuju za preduzetništvo. Najveće interesovanje u nekim većim sredinama, kao što je, na primjer, bio Beograd, je ok i dalje za neke uslužne delatnosti, ali
ono što nas dosta ohrabruje to je da što se tiče ovih mesta širom Srbije, ipak najveće interesovanje za neku proizvodnju, naročito za, ajde da kažemo, kombinaciju proizvodnje hrane i poljoprivrede. To je možda i nešto što budi najveće interesovanje, zato što ljudi verovatno najviše u tome vide nešto blisko sebi u smislu da mogu da osvoje proces i sa druge strane nešto što ima tržište za plasman. Recite mi, u kojim regionima ima najviše sluha za preduzetništvo sada kada imate uvid posle ove godine? Pa, kao što je Dejan rekao, različiti su regioni. Bili smo i od severa, ali i različite ima najviše sluha za samo preduzetništvo? Mi smo videli sjajne primere u Užicu i u Leskovcu, u Kruševcu, po tome koji su već mladi preduzetnici i koji su tek pre nekoliko godina pokrenuli svoje biznise, pa su došli na sajmove da podrže ovu ideju i da zapravo svoje iskustva podele sa posetiocima koji se možda prvi put susreću sa idejom preduzetništva. Takođe, jako je veliki odziv bio i u Novom Pazaru, gde opet postoji to tradicionalna želja za preduzetništvom, za trgovinom, proizvodnjom. Tako da je ono što je i Dejan rekao, zaista nas je iznenadilo i negde ohrabrilo što se ljudi ne interesuju samo za trgovinu, koja je uslovno rečeno možda i najlakša, već za tu proizvodnju hrane, tako da se nadam da će možda neki naš pravac biti da mi budemo ta zemlja u kojoj je dobro baviti se proizvodnjom hrane. Zaista pionirski posao u Srbiji, moram da se kažem. Recite mi, podelili ste negde oko 9500 malih biznis planova, je li tako? Sad, koliko je prilike novca potrebno da se počne prema tim vašim biznis planovima? Pa prema tim inicijativama u koje smo ljude usmeravali, u zavisnosti od toga čime hoćete početi da se bavite, bukvalno postoje neke za koje je potrebno nekoliko stotina evra i mi smo se trudili da se limitiramo na taj iznos od do 8.000 evra za predloge. Opet, sa druge strane, ono što smo ohrabrivali i upućivali ljude, to je da ne moraju ni posao da pokrenu sami. Ako ste sa nekim radili prethodnih 10 ili 15 godina, ukoliko imate nekog prijatelja, ukoliko imate nekog poznanika sa kojim osjećate se dobro radite, zašto da ne smanjite sebi rizik ili duplirate šansu tako što ćete udružiti novac i smanjiti taj pritisak na finansije da bi pokrenuli posao. Tako da ono što je jedna od stvari koje smo pokušavali ljudima da objasnimo i mislim da smo dobijali taj feedback, to je da vrlo često se ljudi iznenade jer postoje uvrežene zablude koliko je potrebno novca da bi se pokrenuo nekakav posao i najčešće ljudi... Potrebno je manje nego što mislimo. Tako je. Koje vreme prema tim biznis planovima je potrebno da bi se vratilo nešto od uloženog? Pa, zavisnosti od same inicijative. Ono što mi kažemo je da ne može da se ostvari uspeh preko noći. Znači, minimum 5 godina? Ne, vi možete posle godinu dana ako nešto prodajete da imate tržište i da ste uspeli. Ali zaista nemojte očekivati da uspeh preko noći. Takođe, uvek smo naglašavali i zajedno i sa nacionalnom službom da morate se baviti nečim što ili znate ili što vas zanima. Kao što su i ove gospođe u primerima koje smo malo pre čuli rekli da one vole to čime se bave. Lakše da vi imate ili znanje u tome ili barem da vas to zanima. Nemojte kopirati nekoga koga ste videli da se nečim bavim, to nije recept za uspeh. Da. Gospodine Martinović, ovo jeste godina preduzetništva, ali bi ono trebalo da opstane i u nekim narednim godinama, zapravo još mnogo narednih godina. A da li postoji u planu nekakve slični projekti saradnje kao ovaj? Vidljivo je da smo u godini preduzetništva imali mnogo veće interesovanje i kod Nacionalne službe za zapošljavanje za naš program samozapošljavanja i od strane poslodavaca koji su koristili naše subvencije, tako da neki, kako ih ja zovem, atraktivniji programi koji poslodavcima daju malo izdašnije sume novca za zapošljavanje imaju veliko interesovanje, opet neki drugi za zapošljavanje, recimo osoba sa invaliditetom, stalno govorimo o tome da poslodavci nisu toliko zainteresovani kao za neke programe koji su, recimo, samo zapošljavanje ili otvaranje novih radnih mesta, ali mi ćemo u 2017. godini nastaviti, ja se nadam, još dinamičnije kad je u pitanju Nacionalna služba za zapošljavanje, a mislim i programe koje najavljuje vlada i preko drugih institucija da će biti nastavak onoga što se radilo u 2016. godini. Mi smo u nacionalnom akcionom planu već utvrdili koje će se mere primjenjivati, koji je to iznos sredstava i izvesno je da će se... Koje su to akcije? Možete neki da nam kažete? Imaćemo, dakle, program samozapošljavanja, ali smo taj program malo redizajnirali, da kažem, tako što ćemo upravo za viškove zaposlenih za osobe sa invaliditetom podići
iznos koji će biti dostupan svim onima koji žele da započnu sopstveni biznis. U skladu sa približavanjem evropskim standardima, pretpostavljam. Naravno da ono što, recimo, osobe sa invaliditetom mogu da dobiju 220.000 dinara za započinjanje sopstvenog biznisa od nacionalne službe. Evo, čuli smo da se sa 100-200 eura može započeti sopstveni biznis. Svi drugi mogu da dobiju 180.000 dinara, a viškovi zaposlenih 200.000 dinara. Ono što je novina također je da se viškovi zaposlenih mogu udružiti, da osnuju zajedničku radnju, zajedničko preduzeće i da svako od njih, ukoliko je naravno nezaposlen, dobije po 200.000 dinara, što bi svakako bila jedna značajnija suma. I ukoliko dokažu da su deo otpremnine uložili u taj biznis, mogu i da dobiju dodatna sredstva od nacionalne službe za zapošljavanje. Da, dobro, to sve zvuči jako dobro. Samo mi recite, kroz ovaj projekat u poslednjih godinu dana, koliko ljudi imate evidenciju da je zaposleno? To imamo evidenciju koliko je ljudi praktično započelo sopstveni posao u tim regionima i to je upravo onih 11 regiona koje ste naveli, to su 11 regiona u kojima smo radili. Opet, sa druge strane, ne znamo tačno od onih ljudi, oko 5.000 ljudi koji su posetili sajmove, ne znamo tačno, nemamo ih, ajde tako da kažemo, u potpunosti u praćenju. Ali svakako ono što je jako važno i da se samo kratko nadovežem, to je jako je važno ohrabriti te ljude i dati im informacije o onome što već postoji kao šansa kako bi oni ne samo tragali za svojim zaposlenjem, nego kako bi stvorili uspešne firme, jer onda će i njihovo zapošljenje biti izvesno. Hvala vam što ste bili gosti u jutarnjim programima i mnogo sreće u sprovođenju ovog posla nadalje. Neće biti lako. Hvala vam. Našu narodnu priču mogli bismo da nazovemo Gde su i šta rade najbolji đaci. Predstavljamo vam Valentinu, koja je na Pravnom fakultetu diplomirala